Ajde. Ajde, čao. Kako se kaže? Čekaj se buku. Evo ga. Dobro večer. Dobro večer, čestitam vam badnje večer, da li slobodno Korindđaće. Naravno da ja. Hoćete ulaziti, narode? Da, kratko. Ja sam mala i juče ujela me kuca, baš za levu nožicu, molim koju paricu da zalečim ranicu. Ja sam mala kata, a turte mi vrata da se popnem na stolicu, da dohvatim kobasicu u kesicu, kobasicu u torbicu, krajcaricu u vrećicu, kolačić na štapić i čuturu vina da nazdravim svima. Ja sam mali Iva, trčim preko njiva, njive su zelene, gazde su vesele, uz te gazda gore, daj mi jedno ore i litru vina da ti snaja radi sina. Jo, ljubim te. Slatko, čekaj. Nađe snaju sa sinom. Pa brzo, sad će to, šta? Zdravo, sine. Brzo ceci će izgoreti riba. Čekaj. Ajde, onako, parice, čekaj. Dobro je. Ceco, kraj. Dosta je, hvala. Čekaj, nemoj ti meni dosta. Jel ti to praviš večeru, Svetlana? Ali da ja znam kad je dosta. Srećno vam Srećno, Sve najmače. Srećno vam bilo staviti i tebi. Hoćeš s nama da ideš da pucaš na klicu? Neću sada, moram da završim večer, ovi moji će doći mrtvi gladni. Ček da se Dobro, ljubim s vinkom. ovo ću ti stavim na YouTube da se vidiš. Zajebala. Ozbiljno. Pogledaš to već? Ne, super si, be. Nemoj molim. Nemoj se uopšte sekirati. Nema šta. Daj mu bilju. To kad se ne vode na YouTube pa će izbrisati. Nemoj molim. Uživajte. Poruku tamo snimati. Pa na Gužva YouTube ispred u poruku. Ne, samo na poruku. Pa YouTube u Je li poruku. Milan otišao? Otišli su svi oni. Gužva Ajde. ispred